ovaj godišnji servis svake godine mora da se radi. Mi smo pozvali ljude koji su gradili bazen iz Užica, iz Puteva Užica firma, i ono što mogu da kažem da je sve to završeno, znači što se tiče samog remonta i servisa bazena, sve završeno. Ono sa čim mi imamo problem je trenutno vreme, oblačno vreme, i naši solarni paneli trenutno ne mogu da dostignu tih 25-26 stepeni. Od sutra je vremenska prognoza bolje, nadam se da će u naredna tri dana, nažalost zavisimo od tih vremenske prilika, dostići bazen i da će za vikend već sve službe spasilačke raditi. A da kažem samo da je u toku leta su bili rekordi što se tiče posvećenosti, da sa Tajrasom smo potpisali ugovor na 12 meseci da njihovi radnici vamo dolaze na rekreaciju, u teretanu, da sada kreće besplatna škola plivanja u okviru redovne nastave fizičkog vaspitanja. Ove godine smo uveli i peti razred, znate da je ministarstvo uvelo tu novinu, da imamo besplatne programe adaptivnog plivanja, i ono što mogu da kažem već sada, posle nekog vremena, da već mi svi koji koristimo bazen ovde zapošljeni i svi više ne mogu da zamisle svoj život bez zatvorenog bazena. Velika posećenost, svi naši korisnici su zadovoljni, mi smo ostavili tu i knjigu utisaka, i jednostavno svi jedva čekaju da ponovo počnemo da radimo.